sada nam dolazi gost koji će iza sebe reći da je praktični muškarac, a rekla bih da jeste, jer ovo što će sada ovde praviti je baš njegov recept i zanima me kako će to ispasti. Ima da ne sumnjam, jer je rekao da kuva i u svojoj kući za svoju porodicu. Pre svega glumac, mislim pre svega tata, sigurno je dobar suprug, ali po profesiji glumac. Gledamo ga svako veče. I primetili smo da jako volite kada dovedemo glumce iz serije Igre sudbine. Jeste aktualna, jeste popularna i jesu svi stvarno genijalni i jesu svi kao porodica, to su do sada svi rekli. Tako da, hajde da nam se pridruži i Vuk Saletović! Ujem si boliči aplauz u ime svih koji bi sad aplaudirali da su tu. Hvala puno. Dobro nam došao. Bolje vas naš. Kako si? Odlično. Jesi? Sve bolje i bolje. Od kada si sve bolje i bolje? Pa od kako se ovo sad normalizuje situacija malo. Dobro, ali imao si, ti si ono, baš smo pričali pre početka snimanja, radiš inače 24/7? I više, 25/7. Nemam slobodan dan već dugo. I tako da je ova cela situacija koja se desila zapravo, imao sam komentar jednog mog dobrog prijatelja da smo mi svi koji znamo da kuvamo dobili po još jednu Mišelinovu zvezdicu. Tako da je bilo dosta... dosta hlebova u opticaju, tako je, da, onda je bilo dosta raznoraznih testa, mesišta na koje kakve načine i tako dalje, eksperimentisanja, imali smo vremena za to, tako da sad... I ti si eksperimentisan? Apsolutno, da. Zadnji eksperiment je malo sirćeta u hleb, u toku mešanja, dok ga pravim, samo jednu kašiku sirćeta na pola kile, na primjer, brašna. Da. Kakav hleb ispadne, to je nevjerovatno, diše skroz, kao duša, što bih rekao. Jo, on sam zna! Ti si sam pravio hleb? Pa ja pravim hlebove, da, to mi je obsesija. I inače, bez preizolacije sve toga? Pa ovako, fazon je u tome što, da, zaista radim jako puno, snimam po 12 sati tokom cele nedelje, a onda kad imam slobodno vreme, onda sam direktor Ustavne kulture Stari grad. Da, Parobroda, da. I plus je tu kulturni centar Baraka gde stižem i da držim časove glume, časove filma zapravo, mi se bavimo filmom. I pošto život nije idealan i desi se milion puta da imam nekih baš teških situacija, nesporazuma ili teških zadataka i tako dalje, onda kad se vratim kući, najbitnija stvar mi je da uzmem da mesim. To ti je za stres kao? Da, ja tako izbacim stres. A ujutru imamo pecivo koje se malo bude u frižideru i onda to bude hrskavije, etc., etc., da na radost mojih ukućena, a i mog stomaka koji... Znači, malo sirćeta u testo? Malo sirćeta samo da dokraste, da. Vidiš ti to, kakav praktični muškarac i poslovi. Praktični muškarac, pa da, pa morao sam, pošto moja supruga baš nešto... Pod jedan, to je anamneza porodična, moja mama nije baš volela da kuva. I tako ti žena zapade. I tako žena, dobro, to tako ide. Ide, da znaš. A meni se ta ljubav prema kuhinji rodila... Pa to nešto sa nekih 10-11 godina sam je već počeo da pravim, da. To ti imaš staž, čoveč. To je ozbiljan. Ne sam da kažem koliko imam godina, ali to već. Nemaš puno. Deca su ti koliko? 10 godina, 11? Deca, Lenka ima 10 godina, Vid 9. Jako je mala razlika, manje od 10 meseci. O, boga mi, to je tvoja žena onda dobro iznala. Tako je, da. Ona je narodni heroj, apsolutno. Apsolutno. E sad, pošto je jednostavno gustina porodice poveća, onda tu mora da se kuva i da se kuva na količine. I to raste, i to raste, sve vreme, da, sad više nije, ne znam, pola porcije, sad je porcija i po. I po. Da, krenuli su da džičeju. Ali čim ti se bavi supruga, ali ima veze sa poslom gostinačkoj ženine? Supruga je predsjednik udruženja Kulturni centar Baraka, bavi se, to je vodi jedan od najboljih alternativnih centra kulture u Beogradu. Tako da i ona je u istom haosu kao ja. Znači, oboje ste... Kulturnjaci. Kulturnjaci, ali kulturnjaci koji... Zvari, pardon, jedan deo kulturnjaka koji dođe kući pa onda... Mesi, da. No, bravo. Blago tvojoj ženi, odlično. Pa ja se nadam da i ona deli isto. Dobro, mada ima i ona sigurno tu nešto. Ne, ona je stručnjak za čorbe. Eto, vidiš, da. Ona što ume da napravi čorbu, to ne znam. Da zabiberi. Zabiberi čorbu. Dobro. Ja sam više za ove krupne stvari. To. E, pokazat ćemo kasnije, molim te, ako ti nije problem sa tvog Instagrama, onu sliku. Iz izolacije. Iz izolacije. Kad je bilo gotovo već. Da. To je bio kraj. Pa to je zapravo ona druga nedelja kada smo bili po 5 dana.
I ovi, jednostavno nije bilo frizera, nije bilo gde da se čovek sredi, tako da izgledam kao jedno potpuno drugačije. Evo sad možete da mu pogledate to. Kao jedan od stari mogli. Da, da, da. Ono nije baš normalno. Bilo više sam kao balu. Kao balu. Čekaj, pa tu mi je telefon. Evo ga, čekaj. Znači, Instagram je Vuk Soletović. Da, da, da. To si ti. To je on, da znate. Eto šta može jedan karantin da uredi od čoveka. E, i pogled ti onako... Ne, pa dobro, malo sam, ipak mi je vokacija glumac, tako da sam malo emocije dodao. Da. Pustite me napolje. Ja te ne bi pustila ovako. Ne, nikako da. Zato sam ja lepo ošišan i pripreman za današnju emisiju. Ovi se prošetao juče u 8:30 i bilo mi jako prijatno. Jel jeste? I nadam se da se ovo neće vratiti više u našu. Mi se nadamo. Da. Da. Nadamo se. Čak kažu da je opala virulentnost i da zapravo i neće da se vraća. Da. Ali u svakom slučaju mere predostrožnosti i molim vas, otvorite granicu, hoćemo na more. Ako je moguće. E, to sad kako bude, bit će, nešto, sve okej. Okay. Mi smo evo na radu, poštujemo. Mi, molim vas, razručimo se, da. Da. Hoćemo se sad razvučemo do puhinje. Molim vas, ajte, hoćete, evo ovako ću ja da dođem ovde. To. E sad, recept koji sam predložio i koji pravimo danas je recept koji sam jeo sa svojim kumom Đoletom u jednoj divnoj kafanici u Užicu. I inače, pošto sam ljubitelj italijanske ishrane, onda mi je bilo jako interesantno kao kako to da umjesto kora za lazanju se ubacuju palačinke. E sad, fora je da te palačinke naprave onu puftastost unutra. Puftastost, i to je onako sve meko i fino i treba da se zapravo fore da se ipak sačeka da se malo ohladi. Aha. Jer čovek nema, prilikom hranjenja ovakvim hranama, čovek nema baš, ne može da bude precizan koliko je pojeo dok je toplo. I onda ko pojedete pola pleha, to ide. Ide. Kad je vruće, ide baš. Da, i onda kad se pojede pola pleha, možda bude opasno po zdravlje. Možemo biti puftasto jako. Puftasto poprilično. E sad, ja krenem malo ovdje da se bavim. Može, bavi se. Maslinovo ulje iz raja izašlo, svuda ga stavljati. Dobro. U što većim količinama. Šta čere kažu kada gledaju tatu? To je i čerak i sin. Čerka i sin, pa čerka se ne voli kada sam agresivan. Iako ne voli. Kada vidi da tata bije negativce, nemoj tata takav da budiš. Ni slučajno. Ne. Ne, ne voli. Znači da te baš nikad nije vidjela kod kuće takvog, to je dobro. Da, očigledno. To što je super stvarno. E sad, palačinke za razliku od pravih palačinki, naših običnih slatkih palačinki, trebali bi da budu malo slanije. Znači, umjesto klasične, obične palačinke, ubacim malo slanije varijante. Znači, dodaš malo soli u palačinke, u soli dopraviš? Da. Okicu jedno, onako, da budu slanije. Imaš neke recepte baš za palačinke? Mislim, svako ima neki svoj, ali... Standardne. Apsolutno standardne, samo se ne prebacim. Ja ću da ubacim ovaj deo rekvizite da bi video bilo šta. E sad, da li možda mi pomogneš oko ovog svemirskog broda? Hoćemo ovo da upalimo. Evo. Odlično. E, sad kad smo uključili ovaj svemirski brod... Malo smanjimo. Opa, smanjimo malo da nam ne bi izgorelo. Dodat ćemo šargarepicu. E, prosto, a si tu se stavio? Unutra ide lukić, meso, maslinovo ulje, naravno. Ja radim na maslinovom ulju i kako kažu da nije baš najzdravije da se peče, ipak daje taj neki šmek mesu koji je fantastičan. Onda idemo... može da se stavi i prazi luka, nikad ne trošiti ovo sa strane. Nećemo preterujemo sa šargarepom, evo da dovoljno mislim ovo. Rendanu si stavio? Rendanu, da bi se lepše istopila. Dobro. Malo jače, molim vas. Da, sam pojačala. E, tako. Dobro. A meso ti je mleveno, juneće i... Miks, da. I od prilike ga ima... Pa, pola kila, može i 6, u zavisnosti, pola kila do 6. Ne, da vidim ja ti to stalno radiš, čim ti se podrazumeva sve to kom... Pa, da, da, normalnija stvar, za ne znaš. Da. Malo kad se uprši šargarepice, ubacit ćemo i ovaj paradajz sos. Znači, pravimo u stvari lazanje, ali bez onih kupovnih kora. Tako je, bez kupovnih kora, koje su isto fantastične, ali drugačija struktura na kraju kada ispadne, rekao sam, ta puftastost. Nema puftastosti. A ovo je onako kao neka
Pa ajde da kažemo slana torta. Puftasta. Puftasta. Ne, ne, morat ćemo promijeniti. Dakle, naziv kad budete tražili na Instagramu ili na stranici ovom i web, znači, bit će puftasta lazanja. Da znate, neće biti lazanja u palačinki. Molim te, Sandra, promijeni to. Jer ovakav naziv još nismo imali. Obavezno, naravno, unutra treba da bude malo i belog luka. Svega toga što pravi ovaj život lepši. Tako. Da. Pošto se Vuku sve to podrazumeva, ajde ja pročitam, dakle. Molim vas. Čekaj, ovo je za bešamel. Oregano, paradajz, mleveno. Aha, crni luk, pola crnog luka, 500 grama mlevenog mesa, paradajz, so, biber, oregano. Pa nema beli luk. Nema beli luk, dobro. Znači, dodat ćemo, molim vas, još malo belog luka. To. Može da bude i u prahu, može da bude i ovo iz njecka, nisecka. Samo da ga ima. Samo da ga malo ima, da napravi šmekić. Da. E, a kada... Pred kraj. Da. Kao neko ko uči... Ko ti dolaze na glumu tamo i na časove filma? Pa ja imam deca jednu, ili stari ili... To su mahom klinci od 12 do 20. Aha. Generalno, pošto se bavimo filmom, radimo sa skupocenom opremom i tako dalje i nismo zapravo tu da vaspitamo malu decu, nego da su oni već malo vaspitani kod sebe kući, a onda da mogu da čuvaju tu tehniku sa kojom radimo i da budu načitani i što se tiče knjiga i što se tiče filmova i uopšte kompletne malo više predznanja treba da postoji. Da. I mogu da pohvalim da je Kulturni centar Baraka kao taj sektor filmske škole dobio 20 nagrada u proteklih 3 godine na raznim festivalima, što u regionu, što i šire, za naše filmiće koji imaju da se nađu na YouTube-u Kulturnog centra Baraka. Jel baš piše na YouTube-u Kulturni centar Baraka, tako da nađu ljudi? Da. A najbolje da nas prate preko page-a ili Instagrama isto Kulturni centar Baraka. Uh-huh. I zapravo je taj centar osnova svega što ja radim, pošto to je nešto što smo smislili moja supruga i ja, počeli i evo već 6. godinu radimo. Bravo. I imamo, da, to što si me pitala, to imamo... vernu ekipu koja dolazi kod nas godinama. Evo, čak i na prvoj televiziji sad Pavle Crnobrnja radi kao montažer, a krenuo je na kurs montaže pre, kad imao 15 godina, evo sad, Boga mi šljaka i sve snage. Eto vidiš. Pa da. Da, drago mi je da evo sad to čuju omladina, da znaju da postoje raznorazni, dobri, kvalitetni umetnički sadržaj i gde mogu šta da nauče. A i da dođu do profesije. Tako je. Pošto se nove profesije stvaraju digitalizacijom i to će tek da ide, sve luđe i luđe, u pozitivnom smislu luđe i luđe. Pogotovo oko kompjutera, oko animacije i tako dalje. Jednostavno, u Baraci mi to radimo već vrlo, vrlo aktivno, dugo. Bravo, odlično, evo. Dobri smo, ovo je krenulo da krečka stani, sad ću ja da vidim da se snađem s ovim. Smanjiš? Da. Našao si sad. Da, dobar si. Opa. Na peticu sam stavio, da? Ti dosta ili nije? Dovoljno je peticu, samo da... A stavio si pa jednu celu od... Jesam, stavio sam zašto? Treba da bude sočno. Puftasto, sočno. Opet pričamo o puftastim momentima. Mora da bude sočno. Nego da te pitam, ono što sad sve daje. Ti stvarno znaš da voziš kamion? Ne. Ja sam glumac, pa Bogu. Dobro, glumac. Da mislim nekom na ulici slučajno mu nešto stane pokvari i se kaže, da, dođi ti znaš. Pa ja bih pobegao, pošto ne bih imao drugu opciju. Ne, ja znam. Izbrisao bi način. Reći ću u poverenju nešto sa tebi. Nemam čak ni vozačku dozvolu. Iju! Ali nećemo da pričamo o tome. Pravite se da niste čuli. Čuo, niko nije čuo. Ne, ovdje sam baš u poverenju. Da. Tajna, ne brini ništa. Jer jako umam da čuvam tajne. Da, molim te. Da, ne brineš. Što sad, da, između nas. ne znam da vozim kamion, niti mi ikad interesovalo. Kako klinac sam hteo da postanem pilot, pa onda pošto imam dioptriju, neki plus od malih nogu, onda nisam mogao da postanem pilot, pa šta ću kući u glumca. Ali viš dobro ispalo što nije. Nije loše. Pa ja ti gledam, sve ima svoje u životu. Sve ima svoje, a to sa glumom treba malo čovjek da bude zreliji, treba da da legne lepo. Da. A leglo ti je? Da se sačeka. A? Da. Sve što vredi se čeka. Tako ja mislim, je. Da. Koliko si svoju suprugu čekao? Boga mi, ja sam svoju suprugu čekao 32 godine. I
ja, znači sve dok nisi upoznat, ti si nju samo čeka. No dobro, nisam baš sve vreme čekao. Pa dobro, ali si je... Ali sam je tražio i tražio da ne dođe, da se pojavi. Baš sam znao da će da bude... Nisam, malo sam i bolje prošao nego što sam mislio da će da... Ma nije... Odlično. Bolje si se udao nego što se... Ja nisam očekivao da će bude toliko savršen. Jel? Da, jest, pogledaj. Evo, 11. godina braka koji jako dobro funkcioniše, iako su tu u jednom momentu smo bili ludi ljudi kada su bile dve male bebe u kući. Znam, verujem. I to je trajalo i trajalo i trajalo. A sad se pripremamo za pubertet. O, oh, da, da, da imat ćeš malo. Ja se nadam da neće da traje kao kod mene do 32. Znači, dok nisi... Dok nisam se snašao. Našao i smirio. I snašao i smirio. Onda imaš kome da kuvaš. Okay. So, neizostavno. So? Mm-hmm. Bez soli života nema na ovoj planeti. Biber po ukusu, znači ko voli da preteruje, ko ima decu ne sme da stavlja mnogo. Koliko ne vole. Ko vole, vole. E sad, postoji naravno varijanta da budu i ljute, ako hoćemo da imamo malo... Pustit ću ga još malo da se skrčka, pa onda idemo na origano i krećemo da radimo bešamel. E, bešamel. Bešamel. Koji ti treba? Ovako, treba nam ova ringla. Aj sam. Ajde, da stani, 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 aj, vidim da aj. Mogu da se snađem. Čekaj, da li piše, ne piše? Dobro, odlično sam. Pretpostavljam da je ova. Jeste. Narpo. Dobro. A, to vidiš. Opa, četvorka. Ne sam bude baš jaka vatra. Tamo imam četiri. Stavit ćemo buter. Otprilike kockica, jedna malo veća. Znači, pola butera. A koliko si palačinke napravio, koliko ljudi kad prave, pa sad... Evo ovako, sve zavisi od datih okolnosti. Date okolnosti su, jel te, pleh, jel tako? I ovaj, koliki pleh, toliko palačinke. Dobro. Može, tri komada, mi ovdje imamo dva, sistem 2-2-2-2-2. Znači, treba će nam jedno 8 komada, mislim da imamo tačno toliko. Odlično. To je to. Dobro, i tu na kraju kačkavalj, znači to su sve od Amerika. Kačkavalj tek na kraju, da. Kada se to lepo zagreje, da se ne bi zgorao. A, dobro, dobro. Da imamo ono razvlačenje. A, ono se, pufta stoji razvlačenje, ja, dobro. Ja. Mene zezi, inače, od malih nogu su me svi zezali u kući da dok jedem imam ono matupe, čudne, onako, neke krike, ispuštim iz sebe, ja zaista uživam u hrani. Meni je hrana da. Da, i spremanje, a sad u zadnje vreme pokušavam da što manje jedem, ali ovi baš mi ne ide. A je li, je li dalje imaš zvukove ili... I dalje, i dalje. I dalje. Da, to nećemo za televiziju, stvarno nije za javnost, iako je ovo jedan intimni razgovor. Jedan potpuno, da. A kad si u restoranu, šta radiš? Čutim. Kako uspevaš? Čuti, jel ti teško bude? Čuti, i muziku i tako dalje. Ali ako je nešto stvarno dobro, onda ima ono, šta je ovo? Sada se ovi moji smeju svi. Znači, jačo tebe. Ne mogu da se suzdrži. Vola bi to da čuje. Čula ukusa, pa ići ćemo nekada jedemo nešto ili ćemo negde da napravimo neki roštilj. E, onda na roštilji isto volim jako. Aha. Da. I ovi danas... Onda najviše. Onda, mesto je možda. Ovih dana sam se snašao, Nadi Ciganin sam na splavu. I još je to lepo. Mnogo je lepo. Da. I onda uveče nam se brčakaju šarani i tako dalje, štuke i sve ostalo što prolazi od živog sveta. Uhvatiš li što? Ja ne. Meni su zabranili da prilazim štapovima. Ja sam antitalenat za pecanje A kategorije. To još nisam čula. Kako možeš da budeš antitalenat za pecanje? Pa ovako, 10 štapova smo mi, evo puter za malo da nam, dobro, sve u redu. 10 štapova smo mi montirali i sredili, ja sam 10 zamrsio, 12 sam zamrsio. Imaš zabranu prilaska. Navijem i tapšem. Kaže, o, evo ga, ribice, tako da ne sam da priđem. Uhvatio si glavnu ribu, što te briga? Pa, tako je. Pa, molim lepo. To si znao. Dobro, da tu nisi zamrsio ništa. Tu sam, ne, ne, tu nisam ni smeo da zamrsio. A nije bilo šanse. Ne želimo da nam skroz bude, da nam ode skroz ovo. Dobro. Tako da ću ja njega da isključim. Znači, to je gotovo. To je gotovo, to se krčka. Znači, rekao se 2, 3. Tako je. Malo ću da ga pojačam na peticu. Dobro. Tak screen radi. Odlično. E da, to si upravo da mora... zašto mora loganje? Inače bi zagorelo sve, da to je samo puter jeste i ne bi bilo kako treba. Da ne zagori, jer su ovo pipave stvari. On je već dobio neku brownkastu nijansu i nećemo da ga... Ovako, nećemo da nam zagori. Bešamelčić. Dok on... polako počinje da divlja, mi bi mogli da napravimo prvi sloj bolonjeze u maka. Ajde. Na koliko, znači si rekao, ima slojeva 4? Pa 4. 4. Znači ćemo da vidimo. Raspoređivanje ravnomerno. A slatkiši?
Ne, nikad nisam volao slatkiše od malih nogu. Potpuno mi nije jasno zašto ljudi jedu slatko. Jaj, meni nije jasno kako postoji ljudi koji ne vole slatko. I ne. Zavidim. Pa, ne, uopšte, jednostavno, tu su me poštedele, bar. Da. Ove, muke slatkog. A je slano. Evo ga, kreta. Tu je... Okej, okay, sad ćemo da ih... Znači, klasika, palačinka naleže kako treba, hvala ti puno. Da, da. Uvek malo maslinova, neću da... A, dodaš na svaku? Ma, volim. Maslinova je potpuno, pogotovo u ovoj varijanti, ništa ne može da mu škodi da ima. Tako. E, igra sudbine, dakle, jesi li očekivao da će postići baš toliku popularnost ta serija i da ćete vi biti toliko sad obožavani, gledani? Pa, realno nije, niko nije mogao baš da očekuje da će toliko da bude. Da. Stvarno, ova je gledanost mene iznenadila apsolutno. Očekivao sam da je taj format, ipak je to Miša Vukobratović kao i Ceca Danjković, oni su ljudi koji znaju šta rade, i Stanko Milošević, to su stvarno sve, isproban tim. I sa istinama i lažima i tako dalje. Ja generalno ne gledam naše programe i potpuno sam okrenut ka nekim svojim varijantama, ali vidim kad prolazim ulicom dokle je došlo. Dokle je došlo, što ti kažu ljudi? Pa, u principu, ja imam veliku sreću da nosim lik Debeljka. Da. On je tako dobro napisan, ja sam i nastavit će, imaju neki planovi mogući za njega, aha, šta će sa njim dalje da se deša, ali to ne sam ništa da pričam. Da, ne smem, više ni ne pokušavam. Ne, čutim, da. ne smem ipak. Ali u svakom slučaju, Žarko ga je tako dobro napisao, Žarko Jokanović, razvalio je. I ja sam taj poštenjačina, moralni tip, verovatno se Debeljko negde ima i deo mene, pa sam uspio da ga nađem. Ja sam odrastao u ovom gradu i znam gomilu tih ljudi koji su tako u kraju, sede, kuliraju. Imao sam dosta primjera, mogu sam da ih izvučem odatle. Sa tim nekim teškim porodičnim situacijama ja se ipak brinem i oko dve svoje sestre i ne prezam ni od toga da li je neko bogat siromašan, nego samo da li je dobar ili nije dobar. Nesrećno sam zaljubljen. Nesrećno, jadan jako baš. Jako nesrećno zaljubljen. Da, a to je suprotno od privatnog, tu se nisi našao. Da, pa, imao sam primere, pa sam po tome. Da. I inače, ono što je, ja mislim da se desio neki Miša i ekipa kada su, Miša Vukobratović i ekipa kada su pravili podelu. Mm-hmm. Evo, to je već dobro. To je to? Da, da. Evo vidite, to je to. Već to, da. Kada su pravili podelu, napravili su podelu jako dobrih ljudi. I sad ja... To si dobro rekao, da, to sam primetila. Dobrih ljudi. Da. I sad, fora je da, ajde, kada obična publika gleda pa vidi neko je igra negativca, pozitivca i tako dalje, međutim, mi u tom našem glumačkom salonu, po znacima navode, jeli, se slažemo kao porodica. Mm-hmm. Ovo su ekstremne okolnosti, jer mi ipak provodimo jako puno vremena zajedno, a pod adrenalinom, na mnogo manjim projektima, sa mnogo manje vremena, dođe do neke čarke, neko se pokaže ovakav, neko se pokaže onakav. Ovo je čudo koje se desilo. Ja mislim da je to zapravo izbilo, ta lepa energija izbila i na ljude, jer je ovo koncentracija pozitivne energije. I daži primatnih odnosa pozitivnih. Sve je, toliko smo nežni, upućeni jedni na druge, pomažemo. Nije problem da neko nekom presliša tekst, da ona, nema čarke, nema svađe, nema... Ako neko je nepušač, onda svi ne pušimo pred njim, nego izađemo ispred pa zapalimo cigare i tako dalje. Sad znam da ti jesi. Ja sam uvek ispred. Ti si uvek ispred? Ja sam malo prismrzan, svi puši. Ali Bože moj, bar ne štiti noge. Evo, kod kuće boraš na terasu ili? Na terasu. Na terasu. Imaš kutak svoj. Moja žena kad kaže nema pušenja u kući, nema pušenja u kući, nema šta da razmišljam. Žaba ti lemac. Sada ćemo da uzmemo i ovako ćemo da prelijemo taj drugi slojčić, ne bili imali strukturu, nadam se da će... Evo, sad znači na drugi sloj ide bešamel. Malo bešamela čisto da mu dobijemo... Puftastost. Njam, njam. Evo ga. Usvajam tu reč. Puftastost je bitna stvar. E, sad ćemo da stavimo još Novi red palačinkice. Novi redić.
Znači, na drugi red išao samo bešamel, bez mesa. Samo bešamelčić. Okay. I sad idemo mesište, slatko naše divno mešano, mleveno pola. MMP, što bi rekli. Ove. Tako da, cela podela je jako precizna, ljudi su fantastični, lepo se slažemo. To izlazi napolje i izgleda da će da traje još ohoho. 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 Neka, i treba. I treba. Slažem se. Ovde smo dobili jedan predivan sloj za sada. Meso se ne baca. Ne daj Bože, nikako. Mada može malo lebac pa da se ovako pokupi. Može. Statak. Može. Sad smo uradili i drugi sloj. Prebacit ćemo se na origana malo. A, sad i da ne možem origana, nikako. Nisam htio da ga bacam u ovu direktnu liniju da ne bi ovaj, izgoreo previše. Ovde će ovako da zadrži svoju... Slažem se. Inače si na picu stavio ono pred kraj tek. Pa da, tek kada završe. A ovo smo stavili ovde po mesu. Sad ćemo da idemo i poslednji sloj. Zadnji ili poslednji, kako sad? Kako hoćeš. Ja sam dugo mislila da to zadnji ne može, a onda sam nedavno saznala da opet može. Može sve, tako je. To je to. I sad imamo bešamel preko. I ostala ti je jedna palačinka. Tako je. Palačinka, to ćemo da damo nekom ako neko glade. Jok nije, ovdje uvek ima glade. Znam, da, to je najnormalnija stvar. Sad sve što je ostalo bešamela. Sve što je ostalo bešamela, on će da se doradi još unutra u rerni. On će da se stegne u rerni, da. Tako je. Tako da kada završim snimanja, kada odredim sve te časove, a onda ima tu i Ustanova kulture Stari grad, koja je jedna ozbiljna ustanova koja se bavi, ja se trudim da se bavimo kulturom na internacionalnom nivou. I u ovim sad malo nesrećnim okolnostima, ne znam koliko su ljudi upoznati, zato sam malo prije pričao da treba da se skoncentrišemo malo više na kulturu. Jeste bila pandemija i tako dalje. Mislim da isto kroz edukaciju nacije može da se dođe do nekih rezultata. Sigurno. Pa podižemo svest u svakom pogledu. Tako je, a bez ulaganja u kulturu to je nemoguće. Mi sad imamo 0 dinara budžet, da, mahom svi. I nadam se da će to da se brzo promeni i tako dalje. Kapiram da je nužno u ovom momentu da bude tako. Da. Ali isto tako bitno da se tu vrati, da edukujemo ljude kako da budu više ljudi. Tako je, slažem se. Bitno da smo to. Evo, podržavamo uvek. Došli smo sada do ovog čina. Do kulturnog dela lazanje. Do kulturnog dela pufnaste lazanje. Sad bi ona trebala da ide u rernu. Daj, radimo ove koje su gotove. Čekaj samo da rukavice. Rukavice. Dakle, u rernu rekao si na 200... Na 200, pa ga onda smanjimo na 180. Tako. Aha, ti si uzela rukavice, ja ću da uzem ovo bez rukavice, pa ako se spržim uživo... Ja rekao ti ako se spržiš nisra. To je to, nabavit ćemo druge ruke. To je to. Mi to glumci još smo poigrali, hoćeš ti da budeš ovdje do rerne, evo vamo, evo tako da se... Tararara. To je to. To je to. Sada, kačkavalj ovaj bi dodao pred kraj. Ja bih ga dodao pred kraj da bi dobili ovu strukturu, molim. Spražio sam ruke. Nisam jako, pošto sam navikao. Što sam napravio? Na roštilju sam se izužbao, uopšte ne osjećam više toplu ladnu. Malo sutra. Ti si kao nikad, znaš kad udara u staklo, pa ih je blam, pa se pravi kao ništa. Da, kao ništa nije. Ne, stvarno na roštilju, pošto kao će vape, ne trebaš da bockaš, nego moraš prstima da vrtiš. Pa si ti već. Ne osjećam ruke uopšte, danima već. Pošto pravim sve roštilje stalo. Hoćeš možda da probamo sad? Šta si pravi ako ne probamo? Ajde. Nisam ni doručkovao, tako da imam ja sve. Sve imaš. Dobro, došli kod mene, kod tebe, znaš. Evo ovako. Evo. To je to. Sad, ajde da ga napravimo, da budu sitni komadići. Nisu sitni. Pa zato što je to torta slana. I rekao sam ti da kada je toplo, da možemo da se prejedemo. A da, rekao si, ok. Dobro. Mada, vruć lebac, aš. Jo, vruć lebac, kajmuk. Evo ga, izašli. To je to. Mi se dešavalo ono kad si izlazio, ono,
u tim našim mladim danima, pa po celu noć, pa pred jutro kad ideš kući u neku pekaru kad ona je vruć. Znaš šta mi je, to mi je najlepši moment kad na moru, nešto sam dugo boravio u Kvarneru, gore u Hrvatskoj, kod Rijeke. I onda to jutarnje vraćanje iz grada i onda na moru taj hleb još nekako malo jeste, bolje miriš. Jeste, za mene... Nešto je ludo skroz. Jeste. I onda ako hoće da otvori onaj stipe, onda možda dobiješ i hleb, genijalna stvar. Nama su otvarali. Otvarali su. Da. Može mi kockičicu staviti. Kockičicu, pa ima ovdje još ljudi, ja mislim da će da probaju. Ima, probat će sigurno. Dobro. Ovo vole. Vole konkretne stvari. To, da, ovo je konkretno, jel? Ima meso, ima ovo, ima ono. Ovako. Ako hoćeš još malo maslinjaka. Ne treba mi, meni je losočno i puftas, to sasvim dovoljno. E sad, probaj ti. Ja sam ovdje kuvar. Pa šta? Da ti imaš tu prednost. Nema veze, probat ćemo zajedno. Izvini, ali moram da čujem. Moram da čujem. Ono, Na to! To čekam sve vreme. Čekaj, ajde. Meko jeste. Meko je, da, pa to je fora sa ovim običnim lazanjima, ne dobijemo takvu mekoću. Oj, oj. To je taj, tih je, ali se čuo. Da, ovo je sasvim okej. Ovo je stvarno puftasto. Evo ga, sad je pravi izašao. Neću više da jedu. Da li ne ovako u intimnoj javnosti? U intimnoj javnosti. Obavezno pravite ove lazanje. Ako ćeš iskreno, mekše i puftastije nego one kupovne. Da, definitivno. One su malo žilave. One su žilave i ima neka fora da treba ipak da se drže u vodi pa da se nešto radi. Ovo je, mislim, fantastično za rođendane, za nove godine. I kad nisu... Sad za leto dušu, da. Za zimu su zapravo još bolje, zato što onda su... Da znam, žalim za nego. Da se meda... E, čekaj, da spoštujem socijalnu distancu. Obavezno probajte. Dođete, odjavim. Aha. Evo. I da se što pre vratim lazanjama koje su... Sad ništa ne vidim, dobro. Dakle, za nama je bio sjajni... Vuk Saletović. Hvala ti puno. Molim, lepo i doći ću vam ponovno ako mi budete zvali. Već smo te pozvali i jer vidimo kako praviš, tako da si 100% ovdje. Molim, lepo, praktični muškarac. Praktični muškarac Vuk Saletović, tako je. Taj sam. Taj si.